Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. U Kragujevcu tmurno i oblačno vreme, tako da ćemo se potruditi da sadržaj koji smo pripremili za danas, da malo ulepšamo ovo popodne. A evo šta ćete sve imati priliku da vidite i da čujete. Udruženje književnika Umetnički horizont izdao je knjigu Budimo ljudi poput patrijarha, tako da ćete nešto kasnije saznati sve o ovoj knjizi. Pratili smo prvu ovogodišnju akciju dobrovoljnog davanja krvi, koja je organizovana u hotelu Kragujevac. Saznat ćete sve i o projektu Efikasno upravljanje lokalnom javnom imovinom koju će realizovati opština Topola. A kao i svakog utorka, u emisiju nam dolaze gosti iz studenti, to jest Filološko-umetničkog fakulteta u Kragujevcu, koji nam pričaju o odsecima na ovom fakultetu i naravno o programima i šta oni studiraju, kako su zadovoljni, naravno i o njihovim nastupima tokom školovanja. Pričat ćemo naravno u drugom delu emisije i o sportu. Ovog puta je tema vaterpolo, tako da nam u goste dolaze vaterpolisti Radničkog koji su uspešno završili prvi deo sezone, a imali su nedavno jednu utakmicu protiv Budve, tako da će nam malo preneti utiske kako je bilo na ovoj utakmici i kakvi su planovi za ovu godinu. Emisiju počinjemo prilogom iz muzičke škole dr. Miloje Milojević, gde je organizovana audicija za decu školskog uzrasta koja će učestvovati na muzičkom takmičenju Srbija u ritmu Evrope, na ovogodišnjem takmičenju koje će biti održano u Vrnjačkoj banji. Deca Kragujevca predstavljat će zemlju Izrael. Odebrana deca imaće priliku da svoj talenat za pevanje i ples tokom šestomesečnih priprema unaprede uz pomoć profesora produkcije programa Srbije u ritmu Evrope, kao i da se na finalnom takmičenju u junu u Vrnjačkoj banji, koja je pobedila prošle sezone, predstave svojim pevačkim ili plesačkim umećem. Ove godine prijavilo se oko 30 kandidata, a izabrani će pevati u ritmu Izraela, jer će Kragujevac biti predstavnik te zemlje. Zašto si se prijavila za ovo takmičenje? Prijavila sam se zato što volim da pevam. Pevam od svoje šeste godine. Očekujem da ću dobro da prođem i prijavila sam se zato što baš mnogo volim da pevam i idem u osnovnu muzičku školu i upisat ću srednju najverovatnije. Ja prvenstveno sam ovde došla da pokažem šta znam. Nije mi bitno ni da prođem, samo sam došla da pokažem šta znam, šta umem. Nije mi uopšte bitno ni prolazak, ni pobeda, ni ništa. Za svoje favorite glasat će se putem SMS poruka. Polovina sredstava prikupljenih na ovaj način biće uplaćena u gradski budžet. Zahvaljujući podršci lokalne samouprave, grad Kragujevac će i ove godine imati predstavnike na najvećem dečijem muzičkom takmičenju. Iz tog razloga danas organizujemo audiciju za decu koja će predstavljati naš grad. Nadamo se da će naši učenici pobediti na takmičenju koje će se ove godine održati u Vrnjačkoj banji. U Kragujevcu očekujemo kvalitet još, ako ne na istom nivou, onda svakako taj kvalitet da bude još veći, još bolji, s obzirom da vidim da je Kragujevac izuzetno zainteresovan kao grad da pobedi i da donese televizijski prenos upravo u svoj grad. Verovatno će značiti da ukoliko grad Kragujevac pobedi, ovde dođu sva deca Srbije koja nešto znače u pevanju i u plesu i da ovaj veliki festival Srbije u ritmu Evrope i prvu srpsku televiziju dovedu u svoj grad. Kragujevac je jedan od 24 grada i opština koji će učestvovati na ovogodišnjem dečijem muzičkom takmičenju. Ovaj muzički projekat osmišljen je u skladu sa Evropskom poveljom o učešću mladih i Nacionalnom strategijom za mlade Republike Srbije. Svakog utorka u emisiji Mozaik razgovaramo sa studentima Filološko-umetničkog fakulteta u Kragujevcu i o raznim temama pričamo, upoznajemo vas sa radom ovog fakulteta. Danas su nam gosti sa Odseka za muzičku umetnost, Katedra za muzičku pedagogiju, interesantna tema koju do sada nismo imali. Tako da su moji večerašnji gosti Milana Perić, studentkinja filma, i Marko Ranđelović, također. Dobro večer, dobrodošli u Mozaik. Dobro večer.
Evo, za početak, ja sam rekao sa kog ste odseka, koja je katedra u pitanju. E sad, ja bih počeo najprije od toga odakle ste vi. Milena, naravno, dama ima i prednost. Odakle ste, gde ste završili osnovno i srednje muzičko obrazovanje? Dobro večer. Iz Bačke Topole sam, dolazim iz Bačke Topole i tamo sam završila svoje osnovno muzičko obrazovanje na odseku za harmoniku. Na istom odseku završila sam i srednju muzičku školu, ali u Novom Sadu u muzičkoj školi Isidor Bajić i igran slučaja našla sam se na studijama na Filomu, studijama muzičke pedagogije i trenutno sam na četvrtoj godini apsolvent. Kako ste se odlučili baš za film u Kragujevcu? Pa to je više bila jedna igra slučaja. Došla sam ovde da bih zapravo konkurisala na odsek harmonike, ali se tokom prijemnog izdešavao prosto niz stvari koje me na kraju doveo na studije muzičke pedagogije. I kako ste do sada zadovoljni? I u stvari bilo bi zgodno da nam malo opišete te vaše studije. Kako to izgleda, kako izgleda katedra za muzičku pedagogiju i da li je to ono što ste očekivali i da li ste zadovoljni do sada? Pa, muzička pedagogija je pre svega jedan izuzetno širok pojam. Sve ono što naše kolege koje zapravo izvode na svojim instrumentima, mi stojimo iza toga sa teoretske strane. Tako da postoji dosta stručnih predmeta, počevši od solfeđa, muzičkih oblika, harmonije, kontrapunkta i o svemu tome praktično mi učimo pomalo i obrazujemo se sa svih strana, tako reći, da obuhvatimo to znanje što je više moguće. Konkretno što se očekivanja tiče, one su, što se nastavnog kadra tiče, i više nego nadmašene, zato što su profesori na filmu zaista sjajni i mnogo, mnogo stvari se može naučiti, koliko u teoriji, toliko i u praksi. Evo sad malo, Marko, vi ste iz Trešnjevice kod Paraćina i vi ste u Paraćinu završili osnovno muzičko obrazovanje. E, zatim u doktoru Milo Milović školi, muzičkoj školi, ste završili srednje muzičko obrazovanje. Srednje, da, ovde u Kragujevcu. Kako je to krenulo sve, kako je bilo u Paraćinu, kako je nakon toga bilo ovde u Kragujevcu? Paraćin je jedna mala sredina, tako da... obnovom nekog kadra koji je bio profesorskog kadra. Ja sam imao tu priliku da sarađujem sa mladom i ambicioznom profesorkom koja je završila ovde u Kragujevcu srednju i školu i fakultet. Tako da me ona dalje uputila. Pokazala mi je da harmonika ne mora biti obaveza, već čast i našao sam se ovde. Dobro, naša srednja muzička škola u Kragujevcu je poznata po odseku za harmoniku, tako da verujem da ste tek ovde bili zadovoljni onim što su vam pružili profesori. Pa tako je, profesori su ovde dosta upućuju decu da posmatraju instrument kao izvođači, da se radi više na nastupu, više na tim scenskim okvirima. Kad smo kod nastupa, pretpostavljam da ste još u osnovnoj školi počeli sa nastupima ili ne, možda tek u srednjoj? Bilo je nastupa i u osnovnoj školi, da. Nakon toga u srednjoj školi, gde ste nastupali, da li ste učestvovali na nekim takmičenjima? U srednjoj školi je to dostiglo neki mnogo viši nivo. Baš se radi dosta na nastupima. Svaki veći grad u Srbiji organizuje neki festival ili međunarodno takmičenje. Profesori se trude maksimalno da njihovi učenici što više nastupaju. Kasnije na fakultetu se to isto nastavlja, samo što su to više u stvari koncerti, taj kontakt sa publikom više nego to neko nadmetanje na takmičenju. Dobro, vi ste sada na katedri za muzičku pedagogiju, ali i na katedri za harmoniku. Tako je, na obe katedre. Kako to izgleda? To izgleda veoma naporno, ali postiže se. Dobro, šta vas više privlači? Pa ja sam od uvek želeo da sviram, da izvodim. Ali prvo, kada sam upisivao odsek harmonika, raspitao sam se i za odsek muzičke pedagogije, tako da sam želeo da pokušam i to. Malo je studenta koji se odlučuju za više odseka, baš iz tog razloga što se ne mogu baš uskladiti predavanja, dosta je naporno vežbati svaki dan i spremati te teoretske predmete. Ali ja sam želeo da probam, naravno harmonika je bila na prvom mestu, ali ispostavilo se da se može postići ovo.
Milena, koje sve aktivnosti vi imate tokom studiranja? Da li je to samo pohađanje nastave ili ima nastupa, ima nekih praktičnih tu delova? Šta se sve dešava tokom godine? Pa što se samog studiranja tiče, mi kao studenti muzičke pedagogije nemamo previše konkretno nastupa. Eventualno mogu da istaknem predmet hor, gde sa profesorkom po celoj jednoj akademskoj godini, odnosno dva puta godišnje, jednom u svakom semestru, imamo neki vid nastupa. A mimo toga, učenici, studenti muzičke pedagogije imaju priliku, ako žele, da se oprobaju na takmičenjima iz uporednog klavira. Recimo, ja konkretno iza sebe imam nekoliko tih takmičenja u prethodne svoje tri godine školovanja. Mimo toga, studenti organizuju sobstvene koncerte, organizuju sobstvene humanitarne akcije ako je to potrebno ili se bave prosto nekim aktivnostima van fakulteta koje su opet vezane za umetnost, na primjer pevanje u gradskom horu ili dramska sekcija, konkretno sam član i dramskog hora i dramske sekcije. Kako ste zadovoljni onim kulturnim dešavanjima u Kragujevcu i koliko studenti, ne samo studenti, imaju prilike da nastupaju na koncertima i naravno oni koji dolaze sa strane i da li posećate te koncerte? Pa, Kragujevac je umetnički jedan zapravo veoma živ grad. Stalno se nešto dešava i zapravo nije redak slučaj da se u toku jedne večeri, konkretno mi studenti, ne možemo odlučiti na koji koncert da dođemo kada se održavaju dva, tri ili više koncerata. Muzički program je izuzetno, izuzetno raznovrstan po različitim mestima u gradu, ali kao najveću problematiku toga mogu da istaknem nedostatak koncertne sale u gradu. Nedostatak konkretnog mesta na kojem mi možemo znati da svi muzički aspekti prosto mogu izvesti najbolje što je moguće. E sad, za kraj, naravno, evo prvo, vaše neke želje nakon završetka studija, vi ste absolvent, kakvi su planovi za dalje? Pa, muzika je široko bojno polje, tako da pitanje je gde se može naći posao u struci, opcije je mnogo, samo je pitanje šta mi kao studenti možemo pronaći. Također, što se konkretno mog interesovanja tiče, želim da upišem master studije ovde na predmetu muzički oblici, pa ćemo posle toga videti šta će se desiti. Prosto mislim da je muzika perspektiva i da se dosta toga prosto može naći. Onaj ko traži, on će i naći. Dobro, pretpostavljam onda da je želja kasnije, kada se budete zaposlili, pedagogija i rad, da prenesete to znanje nekom drugom. Svakako. Rad sa decom je prosto nešto što mene kao pedagoga ispunjava, ali jedna druga stvar koju je potrebno preneti deci, osim suštinskog znanja o muzici, jeste i ljubav prema muzici. Tako da rad sa horom, rad sa orkestrom ili bilo što od toga prosto može da dođe u obzir prema tome o kakvim mogućnostima, kakve mogućnosti čekaju. Odlično, Marko, vi ste na dve katedre. Kakvi su vaši planovi? Pa, pre svega harmonika, možda neko koncertiranje i izvođenje, naravno pedagoški rad u školi. To su otprilike želje ili cilj? Pa može se reći želje za početak. Odlično. Dobro, hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Nadam se da ćemo se vidjeti nekom drugom prilikom, naravno možda i na nekom nastupu. I vi kada budete završili, pa nakon toga da nam prenesete to vaše neke utiske o školovanju i da vidimo da li ste upisali master, dokle se stiglo sa tim i tako. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala. Mi nastavljamo dalje. Budimo ljudi poput Patrijarha, naslove knjige koje je izdalo Udruženje književnika Umetnički horizont iz Kragujevca. Delo donosi 230 pesama, 150 autora iz Srbije i dijaspore. U sljedećem prilogu imat ćete priliku da pogledate o čemu se radi i kakva je knjiga u pitanju. Propovedi predstavljaju evanđelski život episkopa Jovana koji je u ranom detinjstvu otišao u manastir. Svaka beseda odiše svetim pismom i izlazi iz čiste monaške duše, naveli su govornici na promociji knjige. Svaka propoved izrečena na nedeljnim arhijereskim liturgijama ili praznicima ističe hrišćanske vrline, veru, ljubav i nadu, ali i govori o krotkosti, smirenju i uzdržanosti. Besede su snažne i direktne jer pozivaju sveštenstvo, monaštvo i narod na vrline u veri, a odnose se na osjećaje koje delimo sa svojim bližnjima, okruženju i crkvi.
nije lako besediti. Pogotovo beseda je nešto drugo od govora. Ali za besedništvo uvek sam smatrao da treba čovek da bude nadaren Duhom Svetim. Koliko je toga u toj knjizi, to treba da procenuju drugi. Velika je duhovna korist za sve one koji pažljivo slušaju besede episkopa posle svake arhijereske liturgije, navodi šumadijski vladika Jovan, koji ističe da bi svako ko veruje u Hrista trebalo da prepozna osjećaj topline, ljudskosti i nade. Ako ikome bude na korist duhovnu, duševnu, na nazidjavanje samoga sebe, na prevazilaženje samoga sebe, i ako nađu neku klicu tamo, malu, koju treba da zasađuju u svojoj duši, u svome srcu, u svome umu, onda zaista ta knjiga ima svoga smisla. Knjiga propovedi na nedeljnim liturgijama ne bi smela da bude samo mrtvo slovo na papiru, ističe episkop šumadijski gospodin Jovan. Crkva je škola večnog života, naveli su govornici u Kragujevačkom sabornom hramu. Knjiga beseda odiše jedinstvenim pečatom čovekove duše koji je svoj život posvetio veri u Hrista. U narednim minutima emisije Mozaik pričamo o sportu, tačnije o vaterpolu. Kragujevački vaterpolo klub Radnički uspešno je završio prvi deo sezone, tako da su moji večerašnji gosti vaterpolisti Radničkog, Lazar Dobrožanov i Aleksa Manić. Dobroveče, dobrodošli u Mozaik. Dobroveče, hvala. Evo, prvi deo sezone je gotov. Lazare, kako ste zadovoljni, delite drugo mesto sa Budvom, je li to ono što ste očekivali, više, manje, kakvi su utisci? Pa prvo da kažem da smo jako zadovoljni sa tim prvim delom sezone, kako smo završili učešće u kupu, izgubili smo u finalu od ekipe Šapca, zauzeli smo drugo mesto, što puno znači za našu ekipu, pogotovo što je mlada i mislim da smo imali napredak iz utakmice u utakmicu, znači svaku utakmicu smo bili bolji i dizali formu i nivo igre. A što se tiče Jadranske lige, tu smo trenutno na drugom mestu, imali smo, da kažem, mali kiks sada protiv Budve kod nas kući, igrali smo 8-8. Međutim, nije to toliki problem. Problem je što nismo igrali na našem nivou, što je bilo, da kažem, danas ispod očekivanja. Ali dobro, imamo sada prostora to da ispravimo i da podignemo formu na sledećim utakmicama da napravimo bolje rezultate. Koliko je bi to značilo, to neko iskustvo, pošto ste mlada ekipa, koliko je to falilo možda da pobedite Budvu u poslednjoj utakmici? Pa možda čak i to, da kažem, donelo njihovu prednost, što su starije, iskusnija ekipa i u nekim situacijama su se bolje pokazali, ali ne znači da mi nećemo ispraviti te stvari i da ćemo biti bolji u revanšu. Aleksa, kako ste vi zadovoljni ovom poslednjom utakmicom i uopšteno sezonom? Pa ne mogu da kažem da sam zadovoljan zbog rezultata 8-8, ali mogu da budem zadovoljan zato što smo se borili do kraja i ajde, to smo krunisali tim X-om. Što se mene tiče, mlada ekipa, ali je pokazala srce i pokazala je da se treba boriti do zadnjeg trenutka. Nismo igrali najbolje, ali mislim da će to, kad bude bio revanš, da će to doći sve na svoje mesto. Igrali ste u Hrvatskoj Makarska, nakon toga u Sloveniji, sve su to neki blizu datumi bili. Koliko je to naporno, ta putovanja, i dok stignete pa priprema sama, koliko to utiče na samu utakmicu i na vas kao sportiste? Pa dobro, bilo je naporno, ne mogu da kažem da nije. 5 dana smo proveli malte na autobusu, išli smo za Makarsku, iz Makarske za Zadar, iz Zadra za Koper.
ali smo se dobro spremili pre toga. Imali smo nekih 2 nedelje pripremni period, to smo iskoristili za neke jače treninge, da kažem. Tako da nije nam teško palo svo to putovanje, ali se vidio umor nakon toga. Znači evo sad protiv Budve, to se možda malo osjetio, ali dobro, nije bilo strašno. Kako ste zadovoljni utakmicama u Hrvatskoj i Sloveniji? Pa jako zadovoljni. Što se mene tiče, ja stvarno zadovoljan, dobro smo igrali. Opet nije to bilo onako kako mi možemo, ali neki mlađi igrači su dobili šansu što su iskoristili, igrali su dobro i to je ono najbitnije što se nas tiče, da ti mlađi pokazuju želju, da hoće da igraju i da mogu dobro da odigraju, tako da se valja boriti za sam vrh sa njima. Ove 2 utakmice nisu bile, što se nas tiče, kvalitetnija smo ekipa dosta, što se tiče i Makarske i Kopra, ali smo pokazali da svaku utakmicu moramo da igramo na najvišem nivou, sem eto te poslednje protiv Budve koje nas je i koštala pobjede. Koliko znači podrška publike, sad ste igrali ovdje kod nas u Kragujevcu, koliko to znači u jednoj utakmici? Pa puno znači, pogotovo tim mlađim igračima, podrška publike, zato što na neki način to je naš igrač više. Igrači osjećaju nekako manju tenziju, imaju tu podršku i pozivam publiku da nam pomogne u ovim mečima do kraja da uspijemo da izborimo taj ulazak u prvu jadransku ligu. Sada je trenutno pauza, kada nastavite pripreme za nastavak sezone? Pa ne, mi smo trenutno imamo pripreme i redovne treninge. Znači nema pauze? Nema pauze. Kada je prva? Sada već sljedeći vikend igramo protiv Valjeva, to je utakmica u našoj domaćoj ligi, a za 2 nedelje nastavljamo u Jadransku ligu. Tako da nema pauze. I šta očekujete od 2019. godine? Da li ćete ući u viši rang ili kako? Pa ja mislim da hoćemo, iskreno, to je moje mišljenje. Mislim da ćemo nastaviti sa ovim uspjesima kao što smo počeli. Imamo još 5 utakmica do kraja, 3 utakmice igramo kod kuće, 2 u gostima. Mislim da kod kuće, naravno, uvijek su na veće šanse da pobedimo, a te 2 utakmice u gostima će možda na kraju odlučiti šta će biti. Aleksa, šta mislite, koje će od ovih utakmica biti najteže? Pa, možda sa Budvom u gostima, jer smo mi željni da ih dobijemo, pogotovo što su oni radovali tim rezultatom 8-8, što za nas, po nama, ajde, izvukli smo taj bod. Ali dobro, idemo iz utakmice u utakmicu, jedna po jedna, pa ćemo vidjeti. Spremamo se, pa o tom potom, kako bude, bit će. Da li će eventualno biti nekih pojačanja u ekipi? Ja lično, ne znam, je sad Laza, možda zna više, ali trenutno, stvarno ne znam. Trenutno. Znamo da su se neke ekipe pojačale, ali što se nas tiče, trenutno ekipa je ista kao što je bila na početku sezone. Ali to znači da ste uigrani i sve bolji i bolji, to je ono što smo malo pripričali, da je ono malo to iskustvo falilo u ovoj posljednjoj utakmici, tako da verovatno vremenom ste sve jači i sve uigrani. Pa tako je, jeste. Pa dobro, nama je prošle godine, ja mislim, 18,5-19. Imamo centra Tomaševića koji je napunio 30. I to je to, ima par igrača, 24, to smo ti, ja i Dino, i sve ostalo su mlađi. Znači to je 2000, 2001, 2002. godište, tako da za sada stvarno smo dobri. Mlada ekipa, normalne su oscilacije, da igraju malo gore, malo dole, sve to je normalno, ali zato smo mi tu zajedno sa njim koji je polako postaje golman reprezentacije, sve češće i češće, tako da i nama znači, a i znači tim mlađima da imamo njegovu ekipu. Hvala vam puno na gostovanju u emisiji, naravno puno uspjeha u narednim utakmicama, pa ćemo se vidjeti naravno i neki naredni put kad budete došli sa nekom pobjedom i da prokomentarišemo još koji put kako ide sezona. Hvala. Hvala vam.
E.ON. Najbolji način da gledaš vrhunski TV sadržaj. SBB. Vivax, Vox, Tesla, Samsung, LG i Toshiba. Televizori da birate. U prodavnicama Metalac širom Srbije i na internet prodavnici. 10% popusta do 31. januara. Birajte televizor. Pravac Metalac. Potreban vam je keš? Manja rata. Da duže traje plata. Keš krediti. Vaša NLB banka. Da li ste spremni za još veće sniženje uz Box 4 pakete? Odaberite jedan od 7 veličanstvenih telefona iz MTS ponude na specijalnom popustu. Tesla Smartphone 9.2, Nokia 5.1 Plus DS, Samsung Galaxy A6, Huawei P20 Lite DS, Huawei P20 Pro, Samsung Galaxy S9 Plus DS, iPhone 10R. Novi telefoni uz nove Box 4 pakete. MTS, tvoj svet. Zlato, ovde baš ima posla i ko će ovo sve da plati? Zovi prijatelja. Zovem. Mila moja, nisam ti rekao da zoveš prijatelja Zvezdu, nego našeg najvernijeg prijatelja, čuvara naše kuće. Žile, ne brini, prijatelj ostaje prijatelj. Paket osiguranja, čuvar kuće, Dunav osiguranje. Da uz Dunav proslavimo pobedu. Prodaja muzičkih instrumenata, iznajmljivanje ozvučenja i rasvete. Duck Music Shop 061-688-3800. Svako ko se bavi muzikom zna za ovaj broj. Zelena dolina pruža mogućnost uživanja u jedinstvenom spa centru sa zatvorenim bazenom sa slanom vodom i prirodnim hlorom. Opremljen je finskom saunom, džakuzijem, slanom sobom, a u ponudi su i korišćenje sprava za fitness, sve vrste masaža i usluga frizera. Ambijent opremljen po svetskim standardima. Zelena dolina. Udobnost u predivnom ambijentu na samo 4,5 km od centra. Mesto za opuštanje i potpunu relaksaciju. U bioskopima Cineplex u toku je festival dečijeg filma, tako da možete pogledati najpopularnije crtaće po sniženoj ceni karte koji važe za članove Cineplex bonus i porodičnog film kluba. Sutra u sredu od 17 časova u Cineplexu Plaza crtani film Grinch, tako da ćemo evo pogledati o kakvom se crtanom filmu radi. Maxe! Otvorac grozanja i tajne avanture kućnih ljubimaca. Maxe! Novembra. Danas ćemo raditi zle stvari i radit ćemo ih sa stilom. Oh, zdravo, srećni brat! Šta je ovo? Izvinite, uzet ćete to? Ne. Oh,
Grinch. Novembar 2018. Ako vam se dopao insert iz ovog crtanog filma, mi imamo dva puta po dve karte koje vam poklanjamo danas u emisiji Mozaik. Za sutra za 17 sati bioskop Cineplex 209826 je naš broj telefona, tako da ako želite da pogledate ovaj film, pozovite 209826. Dva puta po dve karte, znači za dva naša gledalca koje se budu najbrže javila, mogu sutra da odu u bioskop Cineplex u Plazi. Dovoljno je samo kod nas da ostavite ime i prezime. Tamo će vas čekati karte i ostaje samo da uživate. Naravno, festival dečjeg filma u bioskopu Plaza traje i dalje. Najpopularniji filmovi po nižim cenama karte. Grinch sutra u 17 sati. A mi nastavljamo, pratili smo prvu ovogodišnju akciju dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta. Ovo organizovanje dobrovoljnog davanja krvi je održano u hotelu, u sali hotela Kragujevac i prikupljeno je 40 jedinica ove dragocene tečnosti. Mi smo naravno propratili ovaj događaj. Kragujevčanin Aleksandar Kuč danas je dao krv 12. put i ponosan je na to što će njegov gest učiniti boljim ili čak spasiti život nekome od sugrađana. Smatram da svako ko je zdrav i sposoban da da krv treba da da krv, zato što relativno veliki broj ljudi se oslanja na mali broj davalaca krvi, a krv je uvek potrebna. Danas je bilo i razočaranih što zbog trenutnih zdravstvenih problema nisu uspeli da pomognu. Jesam, pošto imam više crvenih krvnih zrnaca. Meni je to ne predstavlja problema, nekome bi spasio život. Zbog toga se razočaram, čisto možda neko dete. U Crvenom krstu se nadaju da će prvom ovogodišnjom akcijom prikupljanja krvi nastaviti prošlogodišnji trend koji pokazuje da se Kragujevčani odazivaju ovim akcijama više od drugih u Srbiji. Evo reći ću vam podatak da smo u prošloj godini, Kragujevac ima više od 4,5% stanovnika koji su davali krv i to je daleko više od potrebnog, odnosno negde su standardi da 3%, situacija u Srbiji jeste da u opštinama 3% ljudi daje krv, naš grad pokazuje 4,5%, a 4% je dovoljno da bude stabilna zaliha. Podaci Zavoda za transfuziju krvi Srbije pokazuju da je 97% građana u prilici da koristi dobročinstvo 3% dobrovoljnih davalaca. Ja se nadam da će to u narednom periodu biti mnogo bolje i da će se svijest uopšte u našem narodu razviti, da je krv neophodna svakog dana i da krv ne sme da, pacijent ne sme da čeka krv, nego krv pacijenta. Pored zakazanih akcija, naša služba radi svakog radnog dana od 7.30 do 13.30. Svake srede radimo do 18 časova i poslednje subote u mesecu radimo od 7.30 do 13.30. Apel službe za transfuziju za povećanjem rezervi krvi i dalje je otvoren. U emisiji Mozaik naravno najavljujemo i neke emisije koje možete pratiti na našem programu večeras od 8 sati, emisija Sugrađani, a gost emisije Sugrađani večeras je dugogodišnji profesor nemačkog jezika u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji, sad u penziji, Radmilo Ristić, je poznat po svojim aforizmima, objavio je više od 20 knjiga koje su prevedene na nekoliko svetskih jezika. U narednom prilogu vidjet ćete šta možete očekivati od večerašnje emisije i malo više o Radmilu Ristiću.
Radmilo Ristić proveo je radni vek kao germanista i lingvista. Kako kaže, ljudi ovog zanimanja nastoje da u svakom trenutku ukažu na lepotu izražavanja i kulturu govora. U svakodnevnom žargonu ustaljeni su neki izrazi koji su potpuno jezički neispravni, a koji se često upotrebljavaju. Ristić ukazuje da je srpski jezik veoma bogat, ali da veliki broj građana, intelektualaca, činovnika, novinara, pa i profesora pravi greške kada je reč o pravilnom korišćenju izraza, kao i da mnogi nemaju fond reči i kulturu govora. Kažu, nismo raspravljali o tome oko Kosova. Pa nije oko Kosova, nego raspravljalo se o Kosovu, niste vi išli oko, trčali, jurili kolima i tako dalje. Ili vezano, rečme, to je vezano za zastavu, vezano za prosvetu. Pa nije zastavu ni prosveta karava da bude vezano. Nego to je u vezi sa zastavom, u vezi sa prosvetom i tako dalje. A mnogi to ne znaju, to menja smisla i to je nonsens, to se ne može ni prevesti. A još kad neko kaže puno hvala, to je užasno, ne može puno da bude. Puno može samo da bude neko bure ili neko korito napunjeno nekom tečnošću, treba reći hvala lepo, najlepše hvala, zahvaljujem i tako, a nikako puno. Tu reč treba potpuno izbaciti. Sećanje na Radio Kragujevac Radmila Ristića podseća na emisiju Osmeh koju je pripremao sa svojim kolegama satiričarima. Davnih godina aforističari i satiričari su ukazivali na brojne društvene pojave u zemlji u emisiji Tup Tup Radio Beograda koju je uređivao i vodio Kragujevčanin Milovan Ilić Minimaks. Kragujevačka publika pratila je emisiju sličnog sadržaja na talasima Radio Kragujevca. U to vreme nije bilo govora mržnje koji je danas itekako prisutan, ocenjuje Ristić. Ne samo da postoji sloboda govora, nego i sloboda govora mržnje, sloboda klevete i tako dalje. Tako da mi smo već malo tu prešli iz demokratije u neku demokraturu, da tako kažemo, složenicu, tako da sad svako može da priča svašta, da blati svakoga i nikom ništa. Ristić je germanistiku usavršavao u Nemačkoj gde je objavio dve knjige na nemačkom jeziku. Kubanska vlada pozvala ga je da bude gost Kube jer je objavio pesmu koju je posvetio ovoj zemlji. Ipak na taj put nije otišao zbog nedostatka finansija. Dobitnik je više nagrada i priznanja za svoj književni rad. Opština Topola realizovaće projekat pod nazivom Efikasno upravljanje lokalnom javnom imovinom u okviru kojeg će obaviti geodetsko snimanje podzemnih vodova i njihov upis u katastar nepokretnosti. Zahvaljujući projektu Efikasno upravljanje lokalnom javnom imovinom, opštine Topola i Rekovac unaprediće već uveden sistem za upravljanje lokalnom javnom imovinom, dok će opština Lapovo prvi put uvesti ovaj sistem. Realizacijom projekta u Topoli i Rekovcu bit će poboljšene, a u Lapovu uspostavljene organizacione i administrativne strukture i interne procedure za upravljanje imovinom. Također bit će omogućeno da se razviju informacijono-komunikacioni kapaciteti i uspostavi, odnosno unapredi finansijska evidencija javne imovine. Kao krajnji rezultat projekta, lokalna javna imovina bit će popisana, evidentirana i registrovana kao javna svojina lokalnih samouprava. Ono što nam je ostalo nezavršeno i nenačeto, to je evidentiranje i upis podzemnih vodova, što je uglavnom jako teško uraditi i potrebna su velika sredstva, pa smo se sada odlučili da kroz Exchange 5 program pokušamo da pribavimo ta sredstva i evo odobren nam je projekat, tako da očekujemo da ćemo na kraju projekta i sve tri opštine kao partneri imati kao rezultat upisane podzemne vodove kao lokalnu javnu imovinu, što je od velikog značaja. Tu oni obuhvataju znači i kanalizaciju i vodovod i sve podzemne vodove koji prolaze preko teritorije opštine. U okviru projekta biće realizovan program obuke zaposlenih kako bi se dobili stručni kadrovi za upravljanje imovinom. Kroz obuku će proći najmanje 20 opštinskih i službenika lokalnih javnih preduzeća. Biće obezbeđena i instalirana savremena informatička oprema u svakoj opštini, kao i softver za efikasno upravljanje imovinom.
za 500 nepokretnosti i 220 km komunalne podzemne infrastrukture, tačnije podzemnih vodova, podaci će biti analizirani, obrađeni i uneti u bazu podataka. To podrazumeva da će biti sprovedena geodetska istraživanja za određene prioritetne nepokretnosti i to 35 nadzemnih nepokretnosti i podzemne infrastrukture. Također biće pripremljena tehnička dokumentacija za legalizaciju planiranih nepokretnosti. Danas u Kragujevcu tmurno vreme, čak i u nekom trenutku padala i susnežica. Da vidimo do kada će trajati ovako vreme, da li će se razvrtiti, kakva će biti temperatura. Naravno slijedi vremenska prognoza. U Srbiji u sredu tmurno i uglavnom suvo, uz moguću maglu. Na jugu i istoku se ponegde očekuje slaba kiša, susnežica i sneg. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura -2, maksimalna dnevna do 5 stepeni. U sredu u Kragujevcu oblačno i suvo vreme, a očekuje se pojava magle. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 0, maksimalna dnevna 4 stepena. U četvrtak oblačno vreme, od petka osetno toplije. Evo, videli ste, od petka nas očekuje toplije vreme od 10 stepeni pa nadalje. Vidjet ćemo da li će i biti tako. Ovo je bilo sve što smo vam pripremili za danas. Vidimo se i sutra u istom terminu od 5 sati popodne. Lepo provedite ostatak dana.